Pa u životu se ništa ne dešava slučajno. U nijednom momentu ja nisam ni mogao ni da zamislim da ćemo dobiti česticu moštiju Svetog Nektarija, ali eto, po blagoslovu Božijem i verovatno odlukom Svetog Nektarija, jer kaže Sveti Nektarij da kod njega na Eginu niko ne može da dođe ako ga on nije prizvao. A svaki koji je došao, otišao je sa utehom i nadom da će biti neka duhovna korist njemu i njegovoj duši. Eto, mi smo 18. novembra 2018. dobili česticu moštiju, gde se okupio verni narod, gde je naš episkop došao da isprati i blagoslovi tu našu radost. I eto, tad već 6 godina Sveti Nektarije obitava i blagosilja svoj narod ovdje u Novoj Pazovi. Bilo je razni čuda koje su se dešavale u našem hramu. Jedno čudo je upravo vezano za isceljenje od raka. I bilo je još jedno čudo gde je sam Nepomjanik bio akter toga čuda, jer jedna devojka koja je bila đavoimana tu, nije iz našeg kraja, ali u okolini našeg kraja, njena majka nije znala kako, na koji način da je pomogne i onda je krišom donela jednu majicu i stavila na mošti Svetog Nektarija i kada je došla kući, tu majicu je stavila u ormar, ništa ne govoreći svoje ćerke. I u momentu ćerka je došla, posjednuta đavolom, izvadila baš tu majicu koja je bila u ormaru, izbacila iz kuće. Tako da je to na neki način svedok i svedočanstvo da je Sveti Nektarije prisutan tu, da su ovo zaista njegove delić njegovim moštiju i da je on uvek tu da pomogne svima koji ga prizivaju.